Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz hiperbole. Imamo prave y jednako 2 trećine x i y jednako minus 2 trećine x, to su asimptote hiperbole. X na kvadrat kroz a na kvadrat minus y na kvadrat kroz b na kvadrat da je jednako 1 i imamo pravu y jednako x plus 2 koren iz 5 da je njena tangenta. Potrebno je da nađemo koliko je a na kvadrat plus b na kvadrat. Ajmo polako da krenemo jedan po jedan podatak da uvodimo i da vidimo šta iz toga možemo da dobijemo. Pod broj 1 znači imamo ove prave 2 trećine x i imamo drugu minus 2 trećine x, to su asimptote hiperbole. A mi znamo da je opšte načina za asimptote hiperbole y jednako b kroz ax, odnosno za drugu y jednako minus b kroz ax. Drugim rečima, ovo 2 trećine će nama biti b kroz a. Znači ja mogu odmah iz ovoga da dobijem da je b kroz a jednako 2 trećine. E sad, iz toga možemo da izrazimo, na primjer, čemu je jednako a ili čemu je jednako b, sve jedno. Recimo, mogu ovako unakrsno da izmnožim i dobit ću da je a puta 2 ili 2 puta a, da je jednako 3 puta b. Možemo, recimo, celu jednačinu da podelimo sa 2 i dobit ćemo da je a jednako 3 polovine b. To može da nam bude prva jednačina ovde, a drugu možemo da dobijemo iz tangente. Dakle, imamo da je prava y jednako x plus 2 koren iz 5 tangenta, a mi znamo da u opštem slučaju tangentu možemo da napišemo u eksplicitnom obliku kao y jednako kx plus n. Zanima nas koliko je k, koliko je n. Pa n je 2 koren iz 5, ovde se vidi, a k nam je onaj koeficijent uz x, obzirom da ovde nemamo nijedan broj, podrazumeva se da je to 1, dakle k je jednako 1. I sad mi imamo uslov dodira tangente na hiperbolu, koji glasi da je a na kvadrat k na kvadrat minus b na kvadrat jednako n na kvadrat. I onda samo menjamo. Znači a na kvadrat trenutno ćemo samo prepišemo, k na kvadrat, s obzirom da je k 1, to će biti 1 na kvadrat minus b na kvadrat, trenutno ne znamo koliko je, da je jednako n na kvadrat, odnosno 2 koren iz 5, pa sve to na kvadrat. 1 na kvadrat to je 1, pa puta a na kvadrat to je a na kvadrat. Dakle, imat ćemo a na kvadrat minus b na kvadrat da je jednako, sad kvadriramo ovu dvojku, 2 na kvadrat je 4, puta koren iz 5, pa na kvadrat je 5. Dakle, dobijemo da je a na kvadrat minus b na kvadrat jednako 20. Sad možemo da ubacimo ovo a ovde. Ili možemo nađemo koliko je ovde a na kvadrat. Znači ga kvadriramo, ako je a ovoliko, a na kvadrat će biti jednako sve ovo kvadriramo. 3 na kvadrat je 9, 2 na kvadrat je 4, b na kvadrat je b na kvadrat. I znači umesto ovog a na kvadrat ubacivat ćemo ovo. Znači bit će 9 četvrtine b na kvadrat minus b na kvadrat da je jednako 20. Ovde se pojavi ovaj razlomak kroz 4. Ja želim da on nestane, pa ću da pomnožim celu jednačinu sa 4. Dakle, imat ćemo 9b na kvadrat minus 4b na kvadrat da je jednako 20 puta 4 je 80. 9b na kvadrat minus 4b na kvadrat to je 5b na kvadrat, dakle 5b na kvadrat će biti jednako 80. Podelimo celu jednačinu sa 5, ajde nastavit ću ovde i dobit ćemo da je b na kvadrat jednako 80 podeljeno sa 5, odnosno da je b na kvadrat jednako 16. To je b će biti jednako plus minus koren iz 16, s obzirom da je b pozitivan broj, prihvatit ćemo pozitivno rešenje, dakle b će biti jednako 4. Sad kad smo dobili da je b 4, možemo negde da zamenimo, recimo zamenimo ovde u ovu jednačinu i dobit ćemo da je a jednako 3 polovine puta b je 4. 4 mogu kao razumak da napišem kao 4 kroz 1, a je jednako, skratim ovde dvojku i četvorku, ovde bude 2, ovde je 1, 3 puta 2 je 6, kroz 1 puta 1 to je 1, dakle a je 6 kroz 1, odnosno 6. Postavlja se pitanje u našem zadatku koliko je a na kvadrat plus b na kvadrat, pa a na kvadrat plus b na kvadrat je 6 na kvadrat plus 4 na kvadrat, 6 na kvadrat je 36 plus 4 na kvadrat 16, dakle to će biti jednako 36 plus 16 je 52. Dobili smo to naše rešenje, vrednost tog izraza a na kvadrat plus b na kvadrat, jednako je 52, zaokružujemo odgovor pod a. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.